Pozdrav svima ljudi, ja sam Lija, a danas smo došli u Beograd na kontrolu, na kliničkom centru. Malo pre sam naišao na kolege iz Prve televizije, razgovarali su tačnije sa jednim likovima iz kliničkog centra o novoj aplikaciji na Play prodavnici koja se zove, uglavnom aplikacija je 8 u trendingu, može se instalirati na Android smart telefone. Aplikacija je besplatna. Ja se izvinjavam. Kao što rekao, aplikacija je besplatna, skinete. Logo je jednostavan, plav sa slovo B. Tako nešto. Posle kontrole se nalazimo sa Jovanom ili ti Enigmom. Kao što rekao, aplikacija je free. Već 2 dana je u pogonu. Malo pre je bilo uživo prenos na Prvoj televiziji o tome, tako da verovatno možete naći sutra reprizu ili na YouTube-u ili kako god. Uglavnom, sada je mnogo bolji način što se tiče zakazivanja kontrola. I to je to. Vidimo se posle. I ljudi moji, pogledajte ko je sa mnom, tam tararam, Jovana, Enigma i... Arsenije, nije ni bitno, ja sam nebitno. Filipović. Nisam, Filipović laže. Filipović. Nije, Filipović laže. Nisam iz one serije uopšte, ne. Jeste, ovdje iz serije. Ne laži, prekini. Sad treba se smuva sa Sofijom ako niste znali. Nemoj da spojluješ seriju, nabijem. Uglavnom... Ovo je tank inače, za decu. I znaš, i onda u tank se uđe, unutri pucaš. Niđe veze. Uglavnom, mi se nalazimo na Kališu. Kod tengova. Di za tengove. Vidite gore piše Vojni muzej, tako da mi smo kod tenkića, ima jedan ovdje, ima jedan ovamo, iza. Sad ćemo da idemo da prođemo sve tengove. Si ušle pčela upravo u tank. I evo još jedna koji će opet ući u tank. Sve je. Evo na primjer ovo ovdje, ima ovaj ovdje tenkić. Panzerkampfwagen 2 AUSPC. Vodič. Ovo je visoko 2 metri za 2 ljudi. Najneefikasniji tank ikad. Ljudi, a ovo ja imam na protivgradnu odbranu. Eto. Jesi im pokazao veliku protivgradnu odbranu? Nisam. Ajde da pogledamo na brzaka, nema protivgradna odbrana. Sad će vidite jednu... Puca rakete PP-288-122. Ma da. Evo da vidiš sad. Ne ja da vidim, nego oni da vide. Sad ću da vidiš da ti ja te pokažem šta to mi tamo. Mi u Drvno imamo, sad da vidiš. Inače mene mrzi da pričam. Vide, pa ja ću pričati i čuti. Ne, vide kolika je ovo protivgradna odbrana. Ovo je moje Milošina, ja smo iz ovoga pucali u naše vrijeme, jebi ga. Pucam avione i to osnovu. Ima da ga zaposlim. Kaže, ono je na Motoroli, prijela, 1, 2, 3, 4, 5, pozdrav, krene protivgradna odbrana, ja kažem, evo sad ću od njega upsati. Ima da ga prijavim za komničara, majke mi moj bilo. Jes to može, ali da uzimam novce. Evo ovdje se utakiva ono što je ona žica i ti onda staneš ovdje ispod. Ima jedna ploča metalna i ti dođeš ovako, uzmeš onu Motorolu i kažeš puca, 1, 2, 5. On sad Kenja ako niste znali. Ima ovi topovi ovdje, uglavnom lepi su rakete, sviđa mi se. Dojte ovdje vidjeti jedan da kaže, Ludak. Evo vidiš šta ovo puca ovako. Šta se kaže ludak? Ludak. Evo vidite ovo veliko što izgleda kao kupa što pravi djeca za zimu. I onda se to nazad ubaci, 5 ljudi nose ovo da kažem baš dileroidi ubaci u ovu rupu. I onda ovo motaj i onda kad ispali... Izvinite kolega, a zašto se ova rupa? A te rupe tu se ubaci burka nešto, znaš, jer tu su oni čuvali cigaretu, znaš, kad meni dođe zastavnik smaja, kaže Dragane, gdje su cigare, nemam ništa kod sebe. I onda ovdje kad ja to punem izvučem jednu cigaru pa zapalim smotaj, razumiješ, i onda to čok čik puče jedno. Niđe veze, idemo ovamo. Ajmo. Ja sam morao da upalim, ja ovo ima da dobijem za rođendan. Mnogo je lep. Mnogo mi se sviđa, idemo dalje. Rođendanski tank, takozvani, ima ovo. američki. Vrlo... Vidi Đule! Đule, nije to Đule, ovo ti je podvodna mina, nemačka, SAG-2.
Đole. Ovdje imaš ovo sranje i onda kada udari podmornicu ovaj mali, ovaj rogić, ovo pukne. Rogić. A ovdje ima... Ja, mitraljez. Nije ovo mitraljez, ovo ti je top, druže moj. Jel radi ovo? Ne radi, volio bi da radi. Jebik. Protiv avionskih dvoča... Ovo znam šta je. Ovdje se... Orlikon. Na ovo kad se... ali neće se opomerati. Ovo je veliki top, puca više. Ovo je 45, evo 45 ruski, to je nemački u stvari top, koji služi za obaranje... A ovo znam zašto služi, za sedenje. No, ne, to šalim se, služi za sedenje, ali ovo je... Ja, ljudi, ja ovdje mogu da uđem i da se sakrijem i da me niko ne nađe. A znate šta je ovo? Ovdje se pucaju torpede i onda ubaciš unutra i torpedu, gledaj kako se čuje. Dođe snima. Alo, 1, 2, gdje ste ljudi, šta radi? Čuje se kao one... Ali ima đubre unutra, treba da očisti. Pa ne može to se očistiti, to je đubre unutra ti je samo... Baš lepo. Baš lepo. Ja, što crveno, volim crvenu boju. Crveno je proteživo. I onda kada se ovo otvara, okreneš ovo na ovu stranu, ovo odključaš. Jeste, sve je tako. Ja, vidi, evo je još jedna raketa. To nije raketa. Ali za vodu. Ovo je plovak koji služi za uništavanje mina koje sam pokazao prve. Razumeš? Au, koliki kurac. Ovo je torpedo, i ovo je torpedo, i ovo je torpedo, i ovo je torpedo, i ovo je torpedo. Kurac. Može. Može i tako. Kurac koji ide kroz vodu jer ima mali otvor. Vidi, mali mitraljez. Mali mitraljez, ono u stvari roknete jednom odvaliti ruku. Nemoj to da ubaciš. Šta? Hoću. Odvalju ruku. Friendly content, friendly content. Trnem jaje. Stug 3, Austroj SF8. Nemačko jurišno oružje jeste juče. A ovo će mi pokloniš za rođendan. Hoću, ali moram prvo da ga iznesem odavde u pičku. Pazi Zolja, Zabranjeno penjenje po eksponatima, ja se peo pre neki dan. Nije bilo pre neki dan. Bilo je. Ja. Ovo je, ne znam koji, ali... Ljudi, ja mislim, ako bi ovo naišlo, i ja da čučnem, da legnem, ja mislim da bi me prošlo. Prošlo bi te. Definitivno. Pa prošlo bi te zato što su Rusi ispod i okači minu i uništi tank. Lagano, i tank prođe. Pa zato ima ona velika rupa tamo, a dobro. Pa da, vrlo moguće. Ima i ovdje još jedan tankić. Ovo je T-34. Tankić. Ko ne zna šta T-34? Evo je Jovana. Bukvalno mi se spava, ne liči ni na što. A šta ja da kažem, ustao sam u pola 7. Ustao sam u pola 7. Došao na kontrolu, završio kontrolu, našli sa ovim i sa njim. Neko je zakasnio, ja se izvinjavam. On je trebao da dođe u 2 sata, ali je došao pre, mnogo pre. Sat i po vremena pre. Pobegao iz škole. Kad dobiješ potpis na fakultetu, jedno 2 sata ranije, onda izgledaš čisto pola sata da ne izjebeš ostale, znaš, i onda kao ajde. Ma kao. Ima ovamo nešto lijepo. Ima tamo nešto lepo, ali ne može se priđe, zatvoriti su onda. Ne veze, mogu da snimam. Šta opet se zatvorili? To što kao obarali su klince ogradu. Pa da, ali kao prolazili smo tu prošlo. Ovo su lepi tankići. Tamo ima T-34 iz 42. I Kačuša. Ljudi, ovo imaju slavni youtuberi kao što je Muđa i ostali, Supreme i ostali. Jeste u garaži, sve čuvaju. Jeste, sve tako. A ja imam ovo malečko. Ovo malečko, u stvari malečko, kola raznese iz jednog udarca. I ljudi moji, sad idemo gore da se penjemo. Pa sam od buseća. Pa da. Kao što vidite, tu su i dalje Arsenije Filipović. Moram da budem vodič, da neko ne bi pao i I gore su. Stražarska kula, kao što možete vidjeti. Čekaj, gledaju mene. Stražarska kula, veliki krug. Baš veliki krug. Jest? Izvinite za smeće, Beograđani su govna. On je jedan od njih. Jesam, ne baš smeće ovdje, jer nisu čuli tako. Smeći sam na našu. Imamo i zle. Vidiš kapiju? Aha. Ovdje je bio je prva linija zaštite, bila protiv Turaka jer su uletili kroz vrata. Čovječe, eno ga A tamo kranu u i daljini. ovamo iza ti je zoološki vrt i tamo ti je... I tamo je voda. Preko Dunava. Norveško brod. Interesantno. I ovo ti je Kališ, razumeš, ima još jedno, ovdje su usidno i tamo ima još jedno. I dole je sve druže. Smeće. To je zapišavanje. Eno ga jedan gliser tamo u daljini. Da vidim.
malo nešto. Kako se pomera. Interesantno. Ali ovo razbija. Sunce opeklo, kao što možete vidjeti. Opeklo, mame mu ga nabijem. Kali svaki dan kao i uvijek pun turista. Kao što možete da vidite. I male dete. Interesantno. I sad tu imaš milijardu različitih ulaza, pa ovdje su se ljudi krili, bacali kamenje gore, bacali molotovljeve koktele. I tako Ima i svašta. tamo malo, neki ulaz koji se jedva vidi na kameri. Ovdje ima neka drveća. Propadneš sam tako. A ovdje možeš da se spustiš na najbrže ako hoćeš. Pa da, ali ako doskočiš kako ne treba, to mislim. Šalim se, ne Snimi pomoći. ovo, a? Kretanje ovim prostorom. Mauzolej. Nismo vidjeli.